nestane da ima još neki jednostavno opet nešto što je pravljeno, vidi se da je onako... Ali odrati umjetno. Znači, to je deo ovoga, vidiš kako se smaka. Zapravo ono što sam tebi Stevo dao nije od ovoga, vidiš? Nije. Puko i evo ga ovdje. Jer ovo ima pruću u sebi, da znaš. Evo ga kao... Da ne bude bre kao ona bisina peć da ima rup. Pusti ga loži. Nešto što je Ana nešto uče našla, o pećima. Metlaj malo, metlaj. Šta? Me zjebaš. To. Pa si ček, ne mrdi. Pa se ona jedna ruka. Koliko trag? Roka! 10.187. Jel možeš?